šta se iskupilo? A, taj, kako gledam to. Meni to pojas, brate, što nisam, nije mi brak uspeo. Nije taj uspeć, je sledeći. Ma, ma, nisam ja u tom zonu kao, ja, znaš, kao, ali mi je žao. Žao mi je zašto... Da, ali to je sve živo. Nisam to želela, znam. Kod mene u porodicu normalno. Da, rekla si. Moje sve sestre su razvedene, drugi put su da, to je normalno. To, kod mene nema suživanja, kod nas luku dobar dan. Meni ti to pogrešno gledaš, to je više kao novi početak, ovo je ipak bilo... Znaš. Ne gledam ja to tako, gledam ja to kao novi početak, ja sam uzbuđena, ja čekam, znaš kada šta nam. Ali mi je druge sve ne i žao, brate. Znam koliko molim kada se što. I ovaj... Znaš šta, mene pogađam jedna stvar. Najviše što moja mama misli,